Dobro veče, moje ime je Milan Stanić i u ovom videu ću da vam pokažem kako ja šaljem ljudima kodove i malo ću da vas provedem kroz back office Riplin sajta. Inače, evo napomena, večeras je subota veče, kao što vidite ne ide se po klubovima, ne ide se u izlaske, nego je fokus na Riplin, zato što ja duboko verujem da je Riplin nešto što svima nama koji sada radimo, znači koji smo ljudi koji su krenuli pre ostalih, stvarno može da obezbedi ogromnu prednost, znači ogromnu finansijsku dobit i može da nam obezbedi da imamo stvarno živote kakve želimo. Tako da ne želim više da vam oduzimam vreme, znači idemo da vam pokažem kako ja to radim. Generalno kada radim, otvorim dva sajta jedan pored drugog, znači jedan je Riplin, ovaj ovde, i odmah pored njega stavim Facebook. Znači ja najviše radim preko Facebooka i od svih ljudi očekujem da mi napišu svoj mobilni telefon, čak i od prijatelja, očekujem da mi napišu svoj telefon ovde. Kada mi napišu telefon, onda im ja pošaljem kod. I sada ću to da vam pokažem kako to radim. Pre toga ću da uđem u svoj Riplin nalog. Znači, kada imate URL adresu www.startmyripple.com, otvorit će vam se ovo. I znači ovo je stranica koju dobija svaki vaš čovek kome pošaljete kod. On kad upiše svoj kod, isprati proceduru, a mi koji smo već sada u Riplinu, mi idemo ovde na member login, znači idemo da se logujemo kao članovi. Idemo ovde i sada ću ja da ukucam moju adresu. Ok, znači ukucamo e-mail i ukucamo password i idemo na login da se ulogujemo. I ovako izgleda, znači, back office. Ovo su ljudi kojima sam ja već poslao zahteve, to je kodove, i koji su registrovani. Znači ovako, vidite, znači ljudi kod koji još nisu registrovani, kod njih vidite je crveno, znači crveni je ova sličica, a svi registrovani su sivi. Kad bude druga faza i kad bude počeo da radi kompletan sajt, znači kad nije u stealth, da kažem u nevidljivom modelu, modu rada, ovde će svaki čovjek koji ubacio svoju sliku, imat ćete sliku ljudi. Znači možete zamisliti koliko će to biti različitih lica ispred vas i to su jednostavno ljudi na koje vi imate, da kažemo, vrstu uticaja i to su ljudi zbog kojih ćete vi da zarađujete veliki novac ukoliko oni koriste ovu aplikaciju. Sad, dobro, da li bih mogao znači ako hoćete da ubacite sliku na vaš profil, znači idete ovde na ime vaše, kliknete na ovaj padajući meni, izađe My Profile, znači to je moj profil, vidite, i ovde možete da izmenite, znači za sve one koji su iz Srbije, jer Srbija jedno vreme nije radila, znači nije bila aktivna kada izaberete, evo ovde možete da u padajućem meniju izaberete zemlju koju hoćete, to je da izaberete Srbiju ako ste već, jer znam da smo ubacivali svašta samo da bi mogli da se registrujemo. I ovde izaberete vaš pol i tako dalje i ubacite sliku. Znači, kliknete sad ovde, meni može change ili remove, u smislu da skinem sliku, da je promenim, a vama će pisati, znači, valjda choose, u smislu da izaberete fotografiju. Kada to uradite, kliknete save, kao što ću ja sad uradim, i to je to. Ok, sada da vam pokažem kako se šalju kodovi. Znači ovako, ja odem na Facebook i, na primjer, ja ću sada da počnem, ja sam izabrao mog prijatelja Nenada Milivojevića, ja njemu kažem, odlike, desi šta radiš, ajde pošalji mi ovde tvoj broj telefona. I naravno, u 90% slučajeva, kažem, dobijem odgovor, pa imaš ti moj broj telefona. Ja kažem, da, imam, ali me mrzi da ga kucam, ali tako, neće što me mrzi, nego mi je lakše da odavde iskopiram. I on, recimo, meni pošalje taj broj telefona, a ja mu kažem po ovom sistemu, sad ću da vam prevedem, znači ovo je zvaničan dokument Riplina, kako treba da se radi sa ljudima. Znači, pošaljete mu poruku, da li putem Facebook, da li putem SMS ili kako god hoćete, otprilike, ajde, ovo se radi o Neši. Ćao Nešo, daj mi tvoj e-mail ili tvoj broj telefona. U ovom slučaju ja uvijek tražim broj telefona. Hoću da ti pošaljem nešto što je super, znači ovde kaže really cool, u smislu, znači hoću da ti pošaljem nešto što je stvarno super. Znači, šta uradimo sada? Ćao Nešo, daj mi, napiši mi ovde je tvoj broj telefona, hoću da ti pošaljem nešto što je stvarno super. On kao, pa imaš moj broj telefona. Da, naravno ima, ali mi ga ti sad upiše, zato što on zna napamet, a ja ne znam njegov broj napamet, ali tako, znači štedimo vreme.
I on kad upiše kad upiše ovde broj telefona, ja uzmem, znači, iskopiram taj broj, odem na Ripley i evo, taman broj 100 će da bude, znači, kliknem ovde i sada šta? Upišem njegov ime i prezime i popunim podatke. Evo, znači, popunim podatke i šta uzimam samo od podataka? Znači, uzmem samo ime, prezime, mobilni broj, znači ovde ukucavamo broj bez pozivnog broja, znači bez nule i tako dalje. Ovde izaberem u padajućem meniju, on je iz Srbije, zato uvijek tražim da mi pošalju i pozivni broj. Aha, evo je Srbija, znači plus 381 i onda bez nule, to već znate, i pažljivo ukucate ovaj capture i uvek idem send by SMS. Zašto? Zato što SMS se otvara u 98% slučajeva i prosek, znači na svetskom nivou prosek odgovaranja na SMS je negde oko 90 sekundi, a kada pošaljete e-mailom, procenat otvaranja je svega 25%, i to ako ste dobri u pisanju e-mail poruka, a prosečno vreme od odgovora na e-mail je 90 minuta. Znači, SMS je 90 sekundi, e-mail je 90 minuta. Procenat otvaranja SMS-a 98%, procenat otvaranja e-maila svega 25%. Pošto je sad ideja, naredne 2 nedelje radimo full, brzo, znači od količine ljudi koju uvedete zavisi sutra vaša zarada, znači idete što brže. Ja sam ovde sada sve izabrao i sada ću ja uputiti Neši ovaj poziv, znači kliknem na send by SMS. Evo. I to je to. Znači, šta sad imamo? Vidim, ova sličica pokazuje koliko je vremena prošlo od momenta kada sam ja poslao Neši SMS, kada je on dobio kod, ali tako, i ovde ja u suštini ne čekam nikako 24 sata, ja ću sad da vidim, dobro, ajde, sad je kasno, ali do sutra ujutru da Neša to odgovori, ako ne odgovori, ja ga odmah zovem, kažem šta se dešava, ajde, registruj se da završavam, ako nećeš, ja to resetujem i šaljem dalje. U ovom slučaju ja imam još dovoljan broj kodova, pa nije problem, ali za vas koji imate svega 3, 4, 5 kodova, nemojte da dozvolite da vam jedna osoba koči da dobijete narednih 5 ili 10 kodova. Ok? Znači, taj postupak je vrlo jednostavan. Sada ćemo da prođemo ovaj dokument koji savjetuju od strane Riplina, pa ću da vam prevedem šta oni tu kažu. Znači ovako, sad ću da vam kažem 5 koraka koji su veoma važni. Ovako kaže, napravite listu vaših 100 kontakata. Da li su to Facebook kontakti, da li su to kontakti iz vašeg telefona, da li su to bilo koji drugi socijalni kontakti. Pošaljete mu poruku ili e-mail, znači moj savjet vam je šaljite tekstualne poruke, takozvane SMS poruke, gde kažete ćao pa ime, znači ćao Nešo, koji je tvoj broj telefona? Želim da ti pošaljem nešto stvarno super. I tako napišete sa smajlijem. To je drugi korak. Treći korak, znači kada dobijete njegov telefon, pošaljete mu invite kod, znači pozivni kod Riplina sa vašeg back office-a, znači tamo gde videli ste kako sam sada pokazao. Nakon toga pratite sa sledećom, nakon toga, znači u koraku 4, pratite sa sledećom poruku, gde kažeš, ćao Nešo, poslao sam ti invite kod za Riplin, možeš da čekiraš i da ga prihvatiš, mi pokušavamo da dostignemo 1.000.000 korisnika do 15. juna na našoj novoj platformi i veruj mi da smo veoma blizu. Upravo smo prešli 600.000 ljudi. Riplin je prva platforma koja nas nagrađuje za našu vrednost koju već donosimo na tržište. To je izuzetno cool sajt, znači dobar sajt i tako dalje. Proveri to, obavesti me kako je tvoje mišljenje, cenim to što ćeš da uradiš. Ono što bih ja rekao jeste, ne u smislu da reci mi tvoje mišljenje, ne, nego da napišete ovako, znači proveri o čemu se radi i reci mi šta ti se najviše dopada. Znači ne ono tvoje mišljenje, da oni ljudi uvijek se nađu pozvanim, da on misli pa dobro to je dobro, nije dobro, znaš mislim ovako, mislim sad on da bi vas zaštitio, on nalazi negativne stvari. Ne, znači ali kad ga pitate,
vidi, proveri to i zanima me šta ti se tu najviše dopada. Vi tada njemu mentalno šaljete poruku, znači slikate u njegovoj glavi da on gleda samo pozitivne stvari iz ovoga, ne negativne. Tako da u tom smislu napišite. Znači ovo je korak broj 4 i korak broj 5 jeste da ovo ponovite što veći broj puta. Fokusirajte se u naredne 2 nedelje, znači do 15. juna, tada imamo šansu kao ljudi koji smo dobili kodove ranije da ostvarimo stvarno fantastične stvari, da promenimo naše živote, jer na kraju dana svi mi ovo radimo da bi imali bolji život. Ok, ne želim više da vam oduzimam vreme, nadam se da ovo što ste čuli je korisno, ovo ću postaviti, znači tekstove, ja ću ovo da prevedem i to ću postaviti na našoj Rippling grupi, znači grupa je zatvorenog tipa i u njoj su samo ljudi koji su se registrovali u Ripplingu. Ja ću u dokumentima da postavim prevod ovog teksta gde ćete tačno dobiti, znači po koracima šta treba da radi. Ok, što se kaže, ja idem dalje da uključujem ljude, a vama želim prijatno veče ili već onako ste u gradu ili tako dalje. U svakom slučaju, krenite ovo da radite punim gasom i vidimo se na nekim od plaža sveta. Ćao!